Prvo što ću raditi, u činiju ću umutiti 2 jaja. U umućena jaja dodat ću 230 ml mleka. Zatim ću dodati 220 ml gazirane vode. I sve ću promešati. Dodat ću 50 ml ulja i opet promešam. Dodat ću prstohvat soli. Dodat ću 5 g vanilinog šećera i dodat ću 200 g brašna. I sve ću ovo dobro umotiti. I ovako pripremljenu smesu prekriću i ostavite da odstoji 30 minuta. Smesa je odstojala i sada ću tiganj u kome pečem palačinke dobro zagrejati. Premazat ću sa malo ulja. Uključujem ringlu i sačekat ću da se dobro zagreje. Tiganj se zagrejao, smesu dobro promešajte. Uzmite jednu kutlaču i sipajte u tiganj. I pecite dok ne dobije lepo zlatnu braun boju. I sada okrećemo palačinku na drugu stranu. Palačinka je pečena i stavljam je na tanjir. Prvo ću podmazati malo tiganj i na isti način pečem dalje palačinke. Palačinke prekrite sa folijom da se ne suše. I evo, palačinke su gotove i neverovatno su mekane i ukusne. I evo, sad ću vam pokazati koliko je mekana. Palačinke su najlepše sa domaćim džemom. Ja ovdje imam domaći džem od kajsije i od šljive i sada ću ih namazati. Pa ću ih uviti. Malo ću namazati i sa džemom od šljiva. I evo, nafilovala sam palačinke sa džemom i evo kako izgledaju. Fantastičan dezert koji će oduševiti sve, a pogotovo decu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Oljuštit ću 3 banane. I oljuštene banane iseći ću na komade. I banane stavljam u činiju. Dodat ću 2 jaja. Dodat ću 3 supene kašike šećera.
malo soli, dodajem 200 ml mleka i jednu stupenu kašiku suvog kvasca. I sve ću ovo umutiti sa štapnim mikserom. Kad smo sve umutili, dodat ću 200 ml tople vode. I sve ću promešati sa žicom. I zatim ću prosejati 260 g brašna. I sve ću lepo promešati i sjediniti. I ovako umućeno testo prekriću sa folijom i ostaviti ovako da odstoji 30 minuta. I evo nakon 30 minuta stajanja kako izgleda naše testo. Premazat ću tiganj sa uljem i sačekati da se dobro zagreje. Tiganj se zagrejao i stavljamo testo. I ovako sa putvačom raširite po celom tiganju. Snizite temperaturu i pecite palačinku sa obe strane. I sada okrećemo na drugu stranu. Malo ovako ivicom premažite ulje i pecite dok ne bude gotovo. I evo ispekla sam palačinku i odlažem je na tanjir. Na isti način pržim i ostale palačinke. I evo ispekla sam palačinke i sada ćemo pripremiti filo. Za to mi je potrebno 500 ml slatke pavlake. Umutit ću je. U umućenu pavlaku dodat ću 200 g krem sira. I to ću sve sjediniti. I sada ću krenuti da pravim naš desert. Uzmemo malo slatke pavlake, namažemo dno tanjira, uzmemo jednu palačinku i stavimo na tanjir. I premazat ću je sa filom. Stavljamo drugu palačinku. Premazujemo sa filom i tako odradimo sve dok imamo palačinki i fila. I evo stavljamo šestu poslednju palačinku i sad ćemo i nju odozgo premazati. Vidite kako se to veoma lako i brzo pravi. I malo ćemo ovako sa strane premazati tortu. I ovako pripremljen dezert odnosim u frižider da se ohladi jedno sat vremena. Stavit ću na naš dezert borovnice. I sad ćemo iseći našu tortu.
Evo, pogledajte kako izgleda naša torta. Izuzetno je ukusna, kremasta. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!